Idemo sada mi do Palate Srbija, gde su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić predstavili program Srbija 2025. U Palati Srbije je naš Filip Čukanović, koji razgovara sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Filipe, šta je najvažnije u vezi sa ovim programom? Hvala ti, Marija. Odgovor na tvoje pitanje daće naš gost, predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Predsjedniče, hvala što govorite za Prvu televiziju. U narednih 5,5 godina čini se jedan od najvećih investicionih ciklusa ikada u ovoj zemlji. Šta je plan? Šta će se raditi i graditi? Prvo, plan je da tim investicionim ciklusom i privrednim rastom koji ćemo da obezbedimo da ljudima omogućimo veće plate i penzije. Koliko sam za plate uveren da ćemo to da uradimo, znam koliko će muka biti, ali ćemo morati da to uradimo i za penzionere, jer su oni zaista bili pioniri najtežih reformi i najzaslužniji za to što smo uspeli da zemlju izvučemo iz krize. I najavili ste... 900 evra će biti prosečna plata, 440 evra prosečna penzija na kraju 2025. Je li to realno? Vaši politički protivnici i malo ko će u to poverovati? Odmah će reći da je opet samo jedna od fantazmagorija, da je to mašta? Dobro ste rekli, opet će reći da je to jedna od fantazmagorija, baš kao što je fantazmagorija bio i Beograd na vodi i plata od 500 evra i izmišljeni autoput do Čačka i mnoge druge od mojih fantazmagorija. Pa neka narod proceni jesu li fantazmagorije ili stvarne stvari. Ja nisam čovjek koji umem da govorim kao oni, niti da ne znam šta sve radim, ali ono što jesam to je da radimo marljivo, da radimo vredno, da radimo dobro, a ljudi neka procene da li sam govorio istinu ili ne. I moći će delima da sude, a ne rečima. A šta će biti delo? Šta će se raditi narednih 5 godina? Pa čuli ste ono što je bilo strašno važno što je Ana govorila, to je sistem reformi koji smo dogovarali sa Lindom van der Gelen u prethodnim danima, dakle šeficom Svetske banke za ovaj region. Mnogo toga ćemo morati da uradimo, dakle, od reforme naših javnih preduzeća do određenih promjena, posebno u boljem funkcionisanju operativnog leasinga, promjena samog zakona o deviznom poslovanju. Vidjet ćemo mnoge druge stvari koje tu moramo da uradimo. Što decenijama nije rađeno? Pa dobro, ali morate idete u korak sa svetom. Ne možete baš sve... Mi očekujemo, recimo, operativni leasing da podignemo za 0,5% u investicijama, čak i do 1% između 200 i 400 miliona u odnosu na naš BDP. Dakle, za to su potrebni novi propisi koji nam moraju da budu uopšte vezani za Narodnu banku Srbije, već za vladu Srbije. Tako da imamo mnogo prostora da dalje pojačavamo naš rast koji je bio izvanredan, koji je bio vrlo dobar. Videli ste, nacrtao sam sve puteve, zaboravio sam jedino Valjevo-Lajkovac i obilaznicu oko Beograda. Dakle, infrastrukturni projekti su suštinski najznačajniji, je li tako? Radi cela zemlja. Kada dižete infrastrukturu, onda podižete vašu građevinsku operativu, podižete vašu industrijsku proizvodnju, tada možete povećavati plate i penzije. Ne mogu plate i penzije se povećavati tako što smo celi nas dvojici i dogovorili se da dignemo plate. To jednostavno tako ne funkcioniše, a tako je funkcionisalo 2008. I zato smo i propali. Zato smo nestali kao zemlje. Zato su nam fabrike ugušene i zatvorene. Moramo se ponašati na ozbiljan način, da pratimo da nam javni dug u odnosu na bruto domaći proizvod ne raste, a da istovremeno ovakav nivo investicija obezbedi dramatično veći rast, što dovodi do većeg nivoa plata i penzija, naravno. Projekat je vredan 14 milijardi evra. Odakle nam tolike pare? Pa evo, vi izračunajte, ako vam skače za danas za 2 milijarde, svake godine uvećavate rast, a ići će i 2,5, u nekim momentima čak i do 3 milijarde, jer vam se kumulativno i postepeno, gradualno vam se povećava bruto domaći proizvod. Dakle, za toliko možete da potrošite tog novca, a da niste uvećali javni dug. I za to možete da nađete najjeftinije izvore finansiranja i sve što, naravno, uštedite dodatno kešom iz budžeta. Dakle, budžet i krediti. Bez ikakvih. A kad kažete vi krediti, nisu krediti. Vi ne možete da uzimate kredite tek onako da se zadužujete. Vi morate da držite istu stopu, dakle morate da obezbedite rast, da biste držali istu stopu nivoa javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Kad kažu neko finansirano iz kredita te i te banke, ma nije, to je finansirano iz džepa građana. Pustite vi to iz kredita te i te banke. Oni nama daju te pare da bi zaradili pare. Ali kad vi možete da vratite kredit i kad vam to ne predstavlja problem, onda je to super. Ali ako vi podižete javni dug u odnosu na bruto domaći proizvod, onda ne uzimajte kredite, onda ne možete ništa da finansirate. I za sve to treba zaustaviti, kako se premijerka izrazila u svom govoru, krvarenje javnih financija, odnosno odlivanje novca pre svega na velike državne gubitaše. Imate li plan za to? Pa mi smo to najvećim delom uradili. Naš najveći gubitaš je bila Železara i Bor su bili. Rešili smo Železaru i Bor. Bukvalno smo iskrvarili dok to nismo rešili. Nadam se da će nam Evropa pomoći oko tih kvota za čelik
da tu nemamo problema u budućnosti i imamo problema sa Resavicom, imamo problema i dalje u drugim sistemima EPS-a, ne mnogo, ali moglo bi da bude i bolje i u Srbijagasu, dakle, ali ne mislim da će nam to biti najteža reforma. Mi ćemo imati drugih mikroreformi u okviru svakog i ministarstva i u okviru mnogih drugih javnih preduzeća, dakle, od Srbija šuma do pošta i telekoma i svega drugog. I za kraj pitanje... Čak i oni koji su otvorene akcionarska društva gde mi imamo svoj kapital većinski. I za kraj pitanje koje će biti sutra aktualno i narednih dana i meseci, ne baš dugoročno 5 godina. Šta će se dogoditi sutra na sednici Srpske napredne stranke? Da li će za javnost biti nešto važno kada to kažem, mislim, na smenu nekog visokog funkcionera? Sutra mi imamo zatvorenu sednicu za javnost i vi hoćete da vam ja o napredne javnosti... Pa dajte bar nešto, pretpostavljam da nećete biti konkretni za to. Mi ćemo lepo da razgovaramo, ja sam uvek konkretan. Mi ćemo lepo da razgovaramo, da se pripremimo za izbore. Ti izbori će za nas biti užasno teški, jer će svi ići samo protiv naše stranke, samo protiv nas. Izbori su uvek teški za one koji planiraju da pobeđuju i da se ponašaju odgovorno. Za ove druge su laki, oni na njih i ne moraju. Oni mogu da ulaze u skupštinu, prave incidente, oni mogu da ulaze s testerama u RTS, mogu da tuku policajce na ulicama, mogu da tuku novinare ispred, kao što su tukli novinarke Pinka ispred televizije Pink, sve oni to mogu. Smene neki kod vas stranci. Sve najbolje, želim i srećan rad. Aj zdravo. Veliko hvala, predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio za jutarnji program Prve. Marija? Hvala ti, Filipe. Vidjet ćemo sutra šta će se dešavati. Čućemo te informacije, verovatno, posle sednice glavnog odbora SNS. Hvala ti.